možete slati vaše muzičke predloge 069-387-6446, a tu je dobro poznata Facebook stranica Hit Music FM. Još nekih pola sata, pa ste sad ovako. Dakle, on je naš kolega koji svakodnevno ozbiljno mozga i smišlja ona tri pitanja, pa onda izađe na ulicu i startuje vas i pita vas nešto, a vi nemate pojma šta vas je pitao. I svega toga nastane jedna veoma, veoma zanimljiva rubrika koja se zove Ko je ovdje lud? Šta je to on vas danas pitao? Zapravo, sad ste mu vi to sve odgovorili. Slušamo veoma, veoma brzo. Pre toga, gitara u ruke.